Ćao žene, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Znamo sam nećao ovako izgledati. Samo se trudi da ne ideš mnogo tamo, jer ispadaš izgledati. Mislim, uglavnom se trudi da ne ideš nigde. Da, budi nam u moraš mene da snimaš dok ona da priča. Naravno, ajde. Koja meni faca da bude dok ti pričaš. Ćao žene, dobrodošle nazad na moj YouTube kanal. Kao što vidite prema samom nazivu videa, danas radim best friend tag sa mojim best friendom već 20 godina. Ovo je Marija. Mariju znate, odnosno postoji mogućnost da je znate prema onom snimku kada sam radila šta vam moji prijatelji i porodica žele za novogodišnje i božićne praznike. Tako da sam danas odlučila u duhu januara, porodice, prijatelja, okupljanja da uradim video sa mojim best friendom. Evo, prošlo je skoro godinu dana kako imam kanal i mislim da imamo zanimljive stvari da vam ispričamo. Ostanite s nama do kraja videa. Prvo pitanje je, videli ste već ovde, i odgovor prepušta Mariji, pošto je, jel te, gos na mom kanalu, tako da, ajde. Pa, upoznala smo se u prvom razredu osnovne škole. Koje godine ti bila? U ne znam godine. 1. septembra je uglavnom bila. Godine, ne znam, s godinama sam baš loša. Upoznala smo se 1. septembra neke godine. Išle smo zajedno u osnovnu školu i družimo se intenzivno od 5. razreda. Da, u prvom smo se upoznali, to je zanimljivo, da. U prvom smo se zvanično upoznali, s obzirom da smo išle zajedno u osnovno kasnije i u srednje. Pola, ona malo kod mene, ja malo kod nje, posle kažu mi nepismene, ne znamo ništa. Uglavnom, a od 5. se da, družimo intenzivno, to u stvari tako smo, koliko u 5. razredu imaš godina? 5, ne, to je već 8. Imaš 11, ajde, 11. Ne, 9, 3, 3 je 9 godina. 4, 10. 11 godina. Ja 10, ja sam mlađa. Jo, ja se izvinjam, taj mesec je mlađa, gospode Bože. Da, imale smo likovno u 5. razredu i sele smo zajedno, ne znam zbog čega, verovatno nešto smo zajedno radile. Nešto smo se premještale, da. I od tad se ne razdvajamo. Ali bukvalno, ljudi, morate da shvatite, ne razdvajamo. Znači, živele smo potpuno dva različita života, odnosno načina života, ona jednim, ja drugim. Pri tome živimo u istom kraju, na recimo 5-6 minuta pešaka smo jedna od druge čitav život, tako da koliko god su nam život išli u različitim smerovima svih ovih, eto, 20 godina, toliko apsolutno... Tako je. Apsolutno živimo bukvalno jedan život. Nema dan, ja mislim, za 20 godina da se nismo jednom čuli. Pa tako. Ja mislim, možda. Desi se nekad dan, dva, ali bar poruka. Da. A kao što vidite, različite smo totalno. Sad ćemo da vidimo osobine, pa ćemo da kažemo ko je kakav. Ajmo dalje. Da. Jednostavno, kad si mali, onda se prosto ni ne sjećaš nekog prvog utiska. Sada vratim unazad baš toliko godina, deca smo bile baš, mislim, koji ćemo mi prvi utisak da imamo, osim da si se tad skontao s nekim i da ti odgovara ili da je onaj poslednji u klupi što ga maltretiraš, mislim. Ako su sve dale poslednji u klupi. Ali nas niko nije maltretirao. Mi smo. Ajmo dalje. Mislim, zavisite vi kakvog ja prijatelja imam, čoveče, kad ona ne zna našu omiljenu zajedničku uspomenu. Ja znam, ja sam bila vazda štreber i spremala sam se. Uglavnom, moja omiljena zajednička uspomena, stvarno, tonu stvari smo proživjela zajedno, baš od najtežih do najlepših mogućih stvari koje su nam se dešavale, ali meni je ubedljivo najbolja naša uspomena bila, sad ti nemaš predstavu šta ću da ispričam, ni da ćeš ošte toga da se setiš. Zato što je to samo jedan dan bio. Ja sam radila sa Larom u Budvi. Dobro. 3 meseca. Da, 3 meseca sam radila u Budvi. I živele smo Bečići, je li tako? To su bili Bečići. Svaki dan smo odatle išle na posao u Stari grad. I to je bilo, znači, jun, jul, avgust. Bukvalno cela sezona. Ona je letovala, išla vamo tamo i banula je na jedan dan. Taj jedan dan i tu jednu noć. Ja nikada... U životu, ljudi, ja imam slike, znači to stvarno nije za javnost, jer ona je došla totalno nespremna, da nas iznenadi, bukvalno... Nije zbog mene, sam je lepa i nespremna, ne? Ona zna, pa ko je pravo, zube! Mislim, došla je bukvalno na jedan dan, ja mislim... Ne, došla sam na jedno veče, došla smo da popijemo piće, ali smo ostali jedan dan. Da, oni su otišli sa nama kući, pošto je bio sa nama i jedan naš drug, tad je došao i Điđa naš, isto to nam je drug, dugogodišnji, i pokupili smo se kao, idu kod nas, popijemo kafu, oni će, čim svane ujutru, leti rano sviće da se vrate nazad, odakle su došli, međutim, to se pretvorilo u
pijenje džusa celu noć. I onda... I plavih žaba i tako. I plavih žaba i to je meni bilo nezaboravno. Ja imam te slike i možda jednu samo ubacim ovdje negdje. Jednu najpristojnu. Dve, tri. Ajde, može ona kojom ti pereš, pošto naravno došla tu je nepripravna. Tu ne znam da imaš, tu ne. Pasta, pasta na prsti ujutro ovako. Možda će tu. Toga se ne sjećam. To je moja, a tvoja? Ne možda se vadiš. Ne mogu da se sjetim, čekaj sad. Sad ajde, sam... negdje gdje smo bile, šta smo radile? Bona, bila smo svuda, brate. Pa sjeti se neke koje ti je onako baš, ne znam. Neka nova godina, neki rođendan, aha, nešto, nečija svadba. Imamo i prijatelje ove matere što su se poželjeli i poudavali. Imamo i te. Moja najomiljenija uspomena na Bojanu. Imam jednu najzanimljiviju, ali najomiljenija mi je, to je Bojana, ceo život će prezimati za to, ali tu uspomenu ja kad god se setim i kad sam i u autobusu i sama ja se toga setim, ja se smijem. Ako budeš ispričala za most. Ne, da ne pričam. Priče, slavano je. Dobro. Bi pomoći. Bile smo drugi razred osnovne škole i bile smo na moru, ja mislim, u Petrovcu. Ili je more bilo ili je bila planina neka? Ekskurzija neka, izlet nešto neki? Nešto je bilo. I mi smo bile, naravno, zajedno u sobi. Nije bio drugi razred, bre. Bile smo starije. Znaš šta je bilo? Bili smo planinarenje. E, da, šesti razred osnovne škole, nebitno na planinarenju. I sad to su bile ovako kreveti, ono, za jednog da spava, ide jedan krevet, pa mali razmak, drugi krevet. I mi smo tu skakali. Naravno, pa mislim da će trajiti u šestom razredu. Da, sa kreveta na krevet i kako ima ivica, ona, od kreveta, Bojana je kako skočila, udarila zubima. Po sred. Uhvatila za zube, viče, most, most, pukao mi je most. Od uvek voli da paniči, ona je paničila pola sata i pričala kako je njoj pukao most, ali sve vreme je pričao. Njoj je tako... I ja sad, meni je žao jer znam da je boli, ali ne mogu da je objasnim jer ona kad dobije napad panike, to je neprilazite. I to kad god se setim nje i njenog mosta koji je pukao... Ali zavisi most, ja ne znam ko je meni ikad objasnio za most u šestom razredu. Znači ja imam 27 godina, nemam most, ni sad. Pukao mi je, ja sam to valjda čula od babe, od mame, od nekome. Ili si htjela da kažeš pukla ti je cela vilica. Da, to je meni bio most, uglavnom... Nije pukao ni jedan zub, bila je zdrava, prava ni krv nije pustila, ali... Ali sam paničila jako, kao da jesam. To je moja najomiljenija, najzanimljivija, kad god se sedim. Znači, kad god, sad kad si rekla, setim se u autobusu, rekao, neće, valjda samo da kaže most. Ali dobro. Tako, najzanimljivija mi je kad smo išli preno 2-3 godine, kod našeg jednog druga na svadbu. On se ženio tamo negde... Van Beograda, uglavnom. Da. Blizu Beograda, ali van. Išlo nas 4... žene kolima i jedan dečko i išli smo, pošto je bio u sred leta, nismo mogli da idemo našminkane i sređene da se ne bi pogužvale i stopile, mi smo krenule bez šminke, obučene u šorci i majicu, na svadbu, sa sve koferima. Gde su nas na ovaj pumpi, gde smo stale pre tog mesta da se obučemo, pitali gde nastupamo. Da, jer su mislili da smo pevaljke, a da je taj dečko što je vozio menadžer. Ne, baš je podsjećao na mene. Jako, ima to oštro lice. Imao je to, da, da, i tu visinu. Uglavnom, mi smo se na pumpi prosvukle, našminkale, u sred WC-a. I onda smo se uputile ka svadbi, naravno, kasnile smo na svadbu, jer nam je trebalo mnogo duže vremena da se sredimo. Omašile smo put. Pa to sam za tako. Pa čekaj, ali nisi rekla spevo tili si. U sred? Prvo, ne znam šta je ono. Ono kombajn ide u susret, ja ne mogu da verujem da tamo iko postoje, a ne, da. Stevo, ti li si? Da, sreli su druga sa mora, ona da, Lara. Da, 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 ali ljudi, vi ne znate gde je to, to je kao mesto neko, da. Bože, sad čo je mi se izgubili, zalutali i onako idemo usporeno, gledamo, čitamo table i okreće se Lara ili ti ko sam. Lara, Lara. I kaže, Stevo, ti si! I mi smo svi u nju, da nije poklasnog putovanja nije... to plase koji Steva crni. Pa onda smo došli, propustili smo celo crkveno venčanje. Kako to uvek i biva kada kasnite. Zaista smo želele da stignemo, ali nismo. Otišli smo na svadbu. Slabo smo jele taj dan. Da. Popile smo, normalno. Bilo je ekstra, na svadbi je bilo super. Bilo je fenomenalno. Pevao je jedan naš prijatelj, ozbiljno je dobro atmosferu napravio, a onda smo otišli da spavamo. Ja moram, kaj mi zrime.
Onda smo posle svadbe imali od tog drugara prenoćište, išli smo u neko etno restoran neki koji ima... Jeste. Tu na spratu ima nešto dole za spavanje, oni su tu preživeli. Pa kao, to više deluje kao privatne sobe nego mod. To nije, to kao na primjer da sam došla kod tebe u stan i ti stajbaš. Kad otvorite vrata, bože. Kad se toga setim, dobro. Ali, nebitno, uglavnom, prespavali smo, živi smo, pravi smo zreći. I bila nam je fina baš. Da, i drugi dan smo bili isto, i drugi dan je bila svadba isto. I Mislim, mi u principu... Ne možemo mi to da dočaramo i da ispričamo. Možda, možda nađem slike i toga. Pa ću vam ostaviti kako... Rolne toret papire 62. Tako je, kada četvoro, odnosno šestoro odraslih ljudi moli za pomoć. Moli za pomoć, a pomoći ne. Ne, morate mi to. Jadna Kaja, naša... To je naša drugarica, da, to je naša... To nije Lavina Kaja. To je spavala na drugom kraju tog grada već. Da, to je bilo... Mora da... Koja je plakala da dođemo po nju, ali nismo mogli, nismo znali gde smo ni mi. Nije bilo vode. Popili smo svi onako... ujutru da dođemo sebi vodu koja nije za piće. Tako, u principu, ali pretekli smo, ali je mnogo bilo zanimljivo. Mislim, tad nam nije bilo zanimljivo. Kad smo došli kući posle dva dana, kad smo se našli na kafi, ljudi mi smo plakali od smeha, ali bukvalno. Da. Idemo dalje. Prva reč, tvrdoglava. Jako. Strelac je u horoskopu inače. Bolno je tvrdoglava. Prva. A druga, radoznala. Da, sve volim da znam. Vrlo radoznala. Prva je da je emotivna, jako, iako to nikad ne pokazuje, to jest trudi se da ne pokazuje. Evo, godinu dana sam ove ljude ovde lagala. Sve si mi upropasti. Stvarno? Jeste, dobro, to je stvarno najveća istina meni. I druga, pričljiva, brate. Jeste, i to je istina. Uf, mnogo. Sa sreće, u ovoj kameri nema trake, inače, majko mila koji bi magacin bi trebao. Jeste, to su apsolutno dve velike istine meni. Stvarno jesu. A nego ja to pretočim da bude lepše komunikativno. Ja kao, kakvi ste? Pa ja kao, pa da kažem pričljiva, komunikativno. Komunikativno je neko ko priča sa drugim, ti možeš i sama, znači, da voliš monologe, razumem, znači, pričljiva, ne komunikativna. To je tačno, majko. Tačno, skroz tačno. A, znam. Hoćeš ja prvo? Ajde, možeš, ajde. Dok ti smišiš. Ajde. Mislim, otprilike znam, ali gledam kako da formuliš, ajde. Mnogo veruje ljudima, mnogo brzo se vezuje za osobe, i onda dok prođe vreme upozna i tako dalje, uvek se razočara i onda to nju boli, i ona se pita zašto. Da, stvarno se pitam zašto. I tako dalje, i mnogo se vezuje za ljude, i sve prima k srcu, i... Ne znam, jednostavno, mislim da ne treba da dozvoli toliko da je pogađaju stvari. Pa jeste, to je istina isto. A mene šta nervira? Nervira ono što sam upravo malo pre navela, tvrdoglavost. Majko Božija. To kad zapne za nešto, to nema... To je odlična stvar za posao, za vezu, za povučaš, potegneš. Ali ona kad iz principa nešto neće, može da gori. Ma neće! Tvrdoglavost, ostalo ništa, ovako sad to nemam. Nisi nešto konfliktna osoba, pa sad tu ti kao neke svađe, rasprave, teraš, nisi dobro, nešto. Dobro, možda te nervira što sam mnogo mlaka, ja sve, kako ćemo, lako ćemo. Da, i ona sve što, na primjer, ja se zapalim i pričamo o nekome ili o nekoj situaciji, znači ili o osobi ili o situaciji, i ja se zapalim i rasplamsam i onda krenem, ali to ovako, a ona, ko led, pa šta te briga, pa kako šta me briga. Pa što to uopšte tebe ne treba da nervira? Pa šta? Iznerviraš se i prođete. A on nju tu grizi i nervira danima, godina, mesecima i tako dalje. Ja se iznervam, planim i pustim. Da, ti to mnogo nešto brže... Izvrištiš se, pusti, ide dalje. Patisnem. Da. Ali inače, to u principu to ništa me drugo ne nervira. Baš ništa. Ajmo dalje. Ja kod Boki najviše volim što ona mene sluša. Uvek, kad god imam neki problem ili nešto lepo, ja s njom, kad god je nazovem, ja se ispričam, to je bez sat vremena, ako imamo neki problem ili ako se nešto desilo, može da sluša, koliko može da priča, toliko može i da sluša. Pa zavisi koliko vremena imam na raspolaganju. Znači, ja bi isto ovako mogla gledati sve ljude koji snimaju, kako samo vi kažete, šta vas muči? Slobodno, ako imate neki problem, verujte mi, 060 i tako da. Ostavit ćemo ovdje. Ovdje će da izaći.
Ja kod tebe volim što je sklona tome da se iznervira, znači sklona je tome, nekad da izgovori i hiljadu neke stvari u tom momentu kad je ljuta i kad ne misli, ali jako volim kod nje što daje šansu ljudima. Ja to, na primjer, ne umem, dam, maksimalno se trudim, pogotovo poslednjih par godina, nenormalno mnogo radim na sebi i ne osuđivati i tako dalje i tako dalje. I hiljadu puta sam i vama rekla koliko smo pogrešivi, koliko grešimo i da svaki čovjek zaslužuje 100 šansi, ne jednu. Ali ona to nekako ume odmah. Znači, ona ne čeka to kao pusti ljutnja, pa preko sutra, pa neko sutra. Ona jednostavno u glavi ima da svakom čoveku treba uvek dati šansu i onda možda iz tog razloga tako nekad bude i blaga. Ono malo pre što smo vam pričali, i to je meni jako jedna vredna osobina, to se meni jako dopada i to stvarno treba raditi na sebi, da prosto ubediš sebe u to da ne dozvoliš da te iziritira bilo ko, da ne dozvoliš bilo čemu da te poremeti, što kad će na kraju uvijek sve isto se završi, pustiš, oprostiš, ideš dalje, daš šansu i tako. Bilo gde. Bilo znači, koje. Bilo gde. Smederevo. Bilo što. Pa ne, ja sam tamo gleda na pamet. Ne, ja. Okej. Okay. Bilo gde. Ali, mislim, naravno neko more, mor. Nešto, lepo. Možda i planina. Ja nešto što sam starija, više bi sve u neku planinu. Može i planina. Onaj moj leopard, lav. Što lav, bi... tigar, ovo? Tigar. Tigar ne, pored kamina. Tigar, medved. Medved! Pored kamina. Može. Medved da. Pored kamina i to smo se dogovarale, možda ćemo nekad i otići. I to mesto koje smo gledale, ja sam i zaboravila gde je. To je nešto Tara. Nam je... Jel Tara? Tara. Da znam da nam je drug nešto tu pokazivo gledao. Ljudi, to je stvarno, to je znači ovako, ja ne znam kako to vam objasnim, to je ovako planina, nema nigde ništa i tu je kuća. Nema nigde ništa. Ali nema interneta, ne znam kako ćete bez Boga. Kako ću ja bez vas? Nema ništa, ima šuma, ogromna, sneg do ovde, ja mislim. Morate da ponesete sve od kuće, vodu, hranu, piće, sok, šta sve god. Sve ponele i ići ćemo i... Da, ajmo dalje. Interna naša šala, pa otprilike da ja i Bojana idemo negde peške. Vala baš. Jeste. To je naša interna šala. Ne idemo peške nikad. Nigde. Naša interna fora, to je interna fora našeg društva. Toliko imamo veliko, ne veliko društvo, nego društvo koje je totalno raznoliko i non stop se nešto priča, na mnogo svadbi smo bile, na mnogo slavi smo bile i nemamo jednu konstantnu internu šalu 20 godina, nego imamo tipa jednu šalu internu mesec dana, ona prođe, dođe druga, ne znam kako bi vam to najbolje objasnila, s obzirom da smo imale 200 situacija gde obe nenormalno mnogo volimo da se šalimo i smejemo i gde volimo zabavna ta okupljanja, gde se pričaju vicevi, gde se ljudi zezaju, tako da ne znam ja tačno jednu pravu sad kao ona traje 20 godina. Imamo bukvalno... Ali jedno 10 traje ta da ne idemo peške. Da, ne da, volimo da idemo peške i tako dalje. Ne volimo, stvarno ovo nema nikakve veze s luksuzom, to je jedna tako lenjost. Mi ne volimo da idemo, mislim, moramo, on nas nije pitao, ali ne volimo. Ajmo dalje. Pa nemam pojma, ja se ne spremam. Ja idem, Bože me sačuje na posao, pa ja sam... treba mi 15 minuta, meni treba 10-15 minuta da se spremim i da izletim iz kuće jer mrzim ceo svet i ne pričam i se nisakim. 15 minuta najviše, 10-15 minuta koliko mi treba, ono svumijem, operam zube, pokupim sa stola sve što imam. Ja se ujutru stvarno ne spremam, ne šminkam, pokupim kosu, obujem se, izađem. Nekad budem luda pa ustanem ranije da perem kosu, ali to je nekad. To je nekad, ja nikad. Ja sam, nikad. Okej. Okay. Ajmo dalje. Brown sa zelenim zavisi kako je raspoložena. Plava. Prozirno plava. Dalje. Ti nikad se nije... Žute dunje. Dobro, žute dunje za mene must have stalno. A ti si mi nešto promenljiva. Ti si mi kad smo bile male volala onu pesmu Nikad ja neću zaboraviti Lipe cvatu. Ne, Karisa Džinovića. Nešto od ta dva. Ja meni je omiljena da. Pesma dva meseca pa me prođe, ali grlica bre. Dobro, znam, pa nisi me dopustila da završim. A, ajde. Da grlicu kako. Voliš, da si od Harisa Džinovića volala jednu kad smo bile male. Da si volala Lipe cvatu, nikad neću zaboraviti kad smo bile male. I to možda smo imala tu... 14 godina. Pa dobro, to znači već smo bili u 7-8 razred. To se već... To je sve što sam zapamtila ja da si iz etape o takvu volila, jer stvarno se ne vezuje za jednu pesmu, voli ovu pa onu. Generalno voli muziku, to definitivno. Sad je u fazi Marije Šerifović. Ili je malo prošla ta faza, sad nisam obavila. Nije izbacila novu pesmu. A je pa, okej, okay. Maru volimo. Da. Idemo dalje. Ovi kako se zovu kraljevi, oni sa onim stolicama. Kralj, igra prestola. Oni inače ne gleda serije. Pa ja, ne, ti pošto ne gledaš serije, ja bih rekla da ti voliš onu...
Lud, zbunjen, normalan. Da. Pošto da, ne gleda, da. Stvarno nije tip koji ono kao sad na netu prati sezone, serije. Nigde, ne. Ali voli tu zato što znam da je duhovita i da umire od smeha svaki put. Tako da to znam da si gledala i da voliš da, da pogledaš. Da. A ovako neku sem te, ne znam. Ne. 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 To je to. I žene moje drage, to bi bilo to. Ovo je bilo 12 pitanja od 22. A nadam se da vam se ovaj video svideo. Nadam se da ste se nasmele, odnosno da smo vas nasmele, da ste se zabavile, da ste me možda malo bolje sada upoznale. Hvala Mariji do neba što je htjela uopšte da stane ispred kamere. Uvijek ne znam šta je iza je Kaća, ispred Marija. U redu. Ukoliko vam se ovaj video svideo, vi ga onda lajkujte. Pišete dole u komentarima koja je, na primjer, najluđa stvar koju ste vi uradili sa vašom drugaricom. Ne morate baš u detalja, pišite. Ljubim vas puno i hvala što ste gledali. Ćao! Ćao!